koja je bila na snimanju i je rekla za, za ovu staru gardu da su se na setu ponašali kao da nije prošlo 20 godina, već samo da su, da su vrlo lako ušli u svoju. Pa... Da vidimo sada kako izgledaju naslovne strane novina za utorak 18. aprila. Blitz na naslovnoj strani donosi naslov izbori visokog napona. Strah od nove eskalacije nasilja na severu Kosmeta. Velika većina Srba bojkotovaće glasanje u nedelju. Kurti želi svoje gradonačelnike u srpskim sredinama kako bi opet izbegao formiranje zajednice srpskih opština, a Zapad na sve to čuti. Evo naslovne strane Srpskog telegrafa, besni rat u Sudanu, to piše ovaj list. Putin krenuo u pohod na Afriku, Amerika mu sprema odgovor, u Darfuru se puca ko u Ukrajini. Glavni naslov u informeru, ono što je poručio Albin Kurti, ukinuću sud u Hagu, neće usuditi nikoga iz OVK. Nikada nisam podržavao specijalizovana veća, taj sud bi mogao da pomogne Srbiji da prekroje istoriju, kao i da ohrabri Rusiju u podrivanju Kosova, a to je takođe poručio Albin Kurti. E, osim toga, informer piše, patrijarh sa bratom drži opelo pelo majici, Radojka Perić preminula je u subotu, a njen sin Porfirije će sa bratom Srđanom, sveštenikom i Sombora, danas u crkvi Vaznesenja gospodnjeg u Čurugu održati pročitati molitvu za pokoj duše. Alo piše, procurili poverljivi dokumenti američkih službi u Vašingtonu analizirali najgore scenarije rata u Ukrajini. U kom momentu bi Putin upotrebio taktičko nuklearno naoružanje? Da li bi se mogla naći zamena u slučaju smrti Putina ili Zelenskog? Šta bi se desilo kada bi Sjedinjene države ili Ukrajina direktno napali Kremlje? List vesti piše Srbi iz Mokrog polja kod Knina ne zaboravljaju tradicije ukotrljanje jaja čuva običaje. prema pričanju meštana ova vaskršnja aktivnost je stara kao i istorija našeg naroda u Dalmaciji Sofija okreće leđa Kijevu to takođe pišu vesti bugarska neće ukrajinsko žito List danas kako na lokalne novinare deluje kada predsednik, premijerka i lokalni moćnici targetiraju njihove kolege, mediji moraju da podvuku crvenu liniju, to je naslov u Listu danas. Kurir priča o kojoj bruji ceo Balkan našla se na naslovnoj strani ovog lista. Filmska pljačka, misteriozna žena ušetala u banku sa lažnom ličnom kartom i iznela milion i tri stotine hiljada evra. Izvor iz istrage kaže ovo nije moglo da se izvede bez pomoći iz banke. Crnogorska policija inače već pet dana traga za ženom koja je u filijali Lovćen banke u Herceg Novom 12. aprila na prevaru podigla ovaj ogroman novac. Evo i naslovne strane politike za 18. april naorožavaju Prištinu dok pozivaju na mir. Kako politika nezvanično saznaje na predlog Velike Britanije, nekoliko pripadnika takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga bilo je na obuci u jednoj bazi NATO-a u Nemačkoj. Osim toga, politika donosi i autorski tekst ministarke dr. Jelene Begović za politiku. Ona kaže Srbija spremna za lidersku ulogu. Također možete pročitati i o krunisanju kralja Charlesa koja će se održati 6. maja u Londonu. Večernje novosti, decenija briselskog sporazuma, deset godina prazne priče iz Prištine, obaveza formiranja zajednice srpskih opština ostala je samo mrtvo slovo. Na papiru glavni krivac Kurti u vreme čije vlasti je zabelaženo više od 300 napada na Srbe. Evo kako izgleda i uh, ono što možete čitati na portalu B92. Ovaj biznis cveta u Srbiji, a svako može time da se bavi. Uh, koje je to zanimanje, uh, to ćete otkriti ukoliko odete na sajt b92.net. Đoković iz Banja Luke poručuje, okrenuo sam novi list. Uh, vidjet ćemo ko će mu biti najveći rival. Ovo morate znati ako se narednih dana uputite na Zlatibor. Evo do kada će biti topli uh, stanovi u prestonici. Sve su to teme na ovom portalu portalu. A evo i portala telegraf.rs. Lažni matičari venčavaju po Srbiji, nekad su to i poznati glumci. Otkrivamo šta se krije iza ovog trenda. Tome možete čitati. E, autom na 15 sati blokirala parking i zarobila 30 vozila. I e, na ovom portalu možete videti e, fotografiju da vidite kako je zapravo jedna žena uspela u tomu. Eto, to su neki od najvažnijih naslova i ono što možete čitati na portalima. A ono što mi izdvajamo u današnjem prelistavanju jeste to što je specijalni zaslanik Evropske unije za dialog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izrazio zabrinuto zbog pojedinih dešavanja na Kosovo i Metohiji i poručio da Evropska unija očekuje od Beograda i Prištine da se u potpunosti usresrede na normalizaciju odnosa. Hoće li izbori od kojih Priština ne odustaje i zazvati novi haos? Šta Kurti poručuje kada kaže da se sve dogovoreno mora osvariti i da li je tu mislio i na formiranje zajednice srpskih opština? To su samo neke od tema za razgovor sa mojim gostima. Iz Centra za društvenu stabilnost dolazi nam Predrag Rajić, a iz Instituta za evropske studije Slobodan Zečević. Dobro jutro, gospodo. Hvala vam što ste ovoga jutra ovde i Dobro moji jutro. gosti u prelistavanju. Gospodine Zečeviću, uh, Da li je Lajčak svojom izjavom Beogradu i Prištini da se usresrede na normalizaciju odnosa, to je ono što sam pročitala u najavi, zapravo priznao da se po tom pitanju ne radi ništa od Ohrida? A u nastavku kultnog filma Munje 20 godina kasnije pored dobro poznate ekipe iz prvog dela pojavili su se i novi likovi. Jedno od uloga tumači moj gost, koga sam već najavila, Dragan Marinković Maco. Maco, dobro jutro. Dobro dobro dobrodošao i hvala Bolje ti što si ovoga Christos jutra ovde. Vaistinu. Vaskrse. I evo prošli put kada smo radili specijalo o filmu Munje, ti si nam se uključio iz Australije. da, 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 da. Kada si se prvi put susreo sa eto, komentarima publike na, na novi film? Pa u principu javio im se preko društvenih mreža i ovako ljude koje poznajem, koji su uspjeli. Uz... Sam čitala, pripremajući se eto, za, za celu tu specijalnu emisiju, se, delovi Sergejeve. To ovde što vani i mali broj ljudi koji... T... U komedije da su replike smešne. Da. Ovaj, je li bilo nekih cena koje ste morali da snimate iz više puta jer sami niste mogli da se, da se dovedete u red od smeha? Ba, snimanju je bilo vrlo prije. ušli u svoje uloge. Pa mi glumci ulog. ne starimo, to je uopšte poznata stvar. Kao... Može igrati komediju ili dramu? U principu... Još publika može da te vidi osim u munjama. Ja ne znam više gdje. ulogu? Pa što da ne, ba, mislim to mi je posao. Uživam u tome i zdravim najsene. Sjajno, pomenuo si društvene mreže, tako da sve ono što nisu zapamtili mogu da isprate Najbolje na svojim društvenim to, mrežama. Tako je, da. tamo objavljujem uvijek. Ovaj, da se vratimo na početak, ovaj, mogu li ja malo... ...knjige gde on piše upravo o nastanku Munja i kaže kako se poziv Raša Andrića ne odbija. Pa, I kako tako se kada kažem. Raša zove, svi sve ostavljaju koja je bila na snimanju i je rekla za, za ovu staru gardu da su se na setu ponašali kao da nije prošlo 20 godina, već samo da su vrlo da broj... dara. E, inače, ekipa filma za tebe rekla, čini mi se da si kralj, kralj ješ. Ne? Uh -huh. Idem nešto, Tuzla, most, ovaj, predodređen. Znaš da me jako zanimljaju. <laughs> Pivice, one šunjelice, da, što su ono da se ne ubodu na ono <laughs> kamenjar. I sad je to e, ja, pa možda u nekoj dobroj predstav. Mnogo maca na izvanom vremenu i na, i na gostovanju. A hvala i vama, dragi moji, što ste ovo jutro proveli upravo uspravo u televiziji. Ja vas i čekam sutra od 6.55.